Pa, hoće sve, zato što to što se može dogodilo i Napolju da se pojavilo. Ne može se dogoditi 7 dana, Jano Turić, što je ti normalan dečko. Ali to sam onda htjela ti pitam, kad si gleda, jesi ti normalan? Da. Pa se 7 dana kako meni moriš. Da, normalan. Nakon svega što sam prošio, od kad si bio niko ništa, ti ja krenuli od nule, prošli smo toliko toga lepo kružno, nisam ti meni, tako najbolji prijatelj sam ti bila. Ja bi to što ja nisam bila tu, što sam putovala i sve, mi smo bili bliži nego što znači ljudi koji žive zajedno, prosto bliži. Prosto kao trenutnik i moral, etiku i tako dalje, kao prijatelj, prvenstveno. Prvenstveno, ti druže vidiš, ti vidiš, da se izrazim, dobiješ, da se izrazim, pičku i od 7 dana ti, tako možeš da kažeš. A 5 mjeseci pre toga venčamo se u crkvi i pravimo svadbu. Za 7 dana. Pravimo svadbu, ne, pravimo svadbu. Pravimo svadbu, koji su ti tako dobri na ovo ono. Ti tako meni nešto uradiš. Ti normalan. Da, normalan. Tebi je to normalno. To neće kaži da si normalan, jer tebi je to normalan. Pa, kroz cijelu tvoju priču, rekao bi da nije normalno. Aha, kroz tvoju priču je normalno. A ja možda imam neke svoje u glavi. Ne, ajde ti meni reći to šta ti imaš u glavi. Evo, mene baš zanima, šta ti to imaš u glavi da tebi to normalno? A ti si na dan te iste svadbe i rekla da si se pokadaš što je bilo za mene. Znači, nisu još ni završila svadbe. Dobro, to je bilo u maju. Jesmo pola svadbe bili posvađeni. Znači, ti si u stvari mene toliko mrzeo, da si ti žela meni toliko da me povrediš, da me vratiš, da uradiš to ja. Ne, ja nisam tebe uopšte mrzeo, nego me pojentiš, ja samo mislim kako se drugi osjećaju, nego nisam više kako se osjećaju. Ne, ali mene samo zanima, kad smo lato spričali o tome da bude razvoj, zašto tam nisi iz razvoja? Ja sam sve vreme pokušavao nešto da ono kao, ajde proći, ajde bit će bolje, proći, bit će bolje. Ali možda mi se desilo ovde prava osoba na pogrešnom mestu, pogrešno vreme. Možda bi se to dogodilo napravio da se podkaz. Tu ništa ne postoji kod tebe, tako? Postoje, da ćuti, molim. Pa ja neću sebi da sudim kroz jednu situaciju u životu, alo, nemoj ti meni sada. Nemoš ti sebi da sudiš, ja ću sada. Ti sudi kako ti misliš, ja znam ko sam ja i šta sam nekak se ja čovjek. Mene samo zanima. Neću se raspravio kod spavanja, se raspravio, slavno da možda ideš na svoj. Ne, lepo pričam, još me to stvarno zanima. Evo, mene zanima, ja to je valjda zaslužem, ja zaslužem, ja zaslužem. Ali imaš čada da pričaš pred spavanje, sigurno neću dižem sebi pritisak. Mene stvarno zabole što ti dižeš sebi pritisak pred spavanje, mene je dignut pritisak milion puta pred spavanje, tako da... Dobro, ja mogu da... Zanima me samo, kroz tvoje to viđenje, to je okej. Šta je? Kroz neko to tvoje viđenje, to je... Kroz moje nije, ali kako ti gledaš, ali kroz tvoje je okej, to me zanima. Šta je okej? To što si uradio. Koliko puta ja kažem da nije... Možda je možda. Dobro, koliko puta... Ali to ti govorim zbog tebe. Početi kleknem da krenu se nešto, šta sad tripuš više? Šta kleknem, kažem, rekao sam da nije okej. Ti si sad rekao da jeste. Šta? Rekao sam da nije okej to što sam uradio ovde, u realitiju. Ne, rekao kroz moje viđenje nije okej, ali kroz neko moje u glavi, sad mene zanima šta je to. Sam našao sebi opravdanje za to. To je druga stvar. Pa to ti govori. Sebi opravdanje, pa naravno. Ne mogu lakše da zastiš, to je druga stvar. Ne, ne da bi uvraš, ja sam... Alo, pa ja znam ko sam šta sam, treba ti meni govoriš ko sam. Pa, ja dobro ga govorim. A, odlično, znaš ti, ti odlično. I meni je to najbitnije što ti znaš ko sam. Znaš šta je najgore, što svaki put kad znaš da je pravo i znaš da to nije okej, ti kreneš da se drkaš. Tako mi ponaša slobno. Što sve drkam, što sve drkam? Što sve drkam, alo? Što sve drkam? Ponaša se sve, ali ušte to ne... Samo jednu priču, pa nešto, pa pagaj. Ti se uvotiš za jedno, ti imaš argument? Ne, ja sam tebe ovo pitala da mi objasniš, ti ne znaš da mi objasniš. Šta da ti objasniš? Ja sebi našao opravdanje i eto. Ti sebi našao